Nalazimo se ispred Skupštine Srbije, zdanja u kome je smeštena Republička izborna komisija. U nju će sve oči i nacije i stranaka biti uprte 21. juna, kada se budu u 20 časova zatvorila birališta na kojima će građani svojim glasom odlučiti o budućem sazivu parlamenta Srbije. U nedelju u 7 časova ujutro u Srbiji će biti otvoreno 8386 biračkih mesta. Na glasačkom listiću u ovoj izbornoj trci je 20 stranaka i lista. Građani se još uvek premišljaju za koga će glasati, kladionice rade svoj posao, stranke rade svoj posao. A šta kažu istraživanja vaše agencije? Istraživanja kažu da je pobednik gotovo unapred poznat. Pre svega mislim na ono ko će formirati narednu vladu i koje je uvek centralno pitanje svakih izbora. Srpska napredna stranka ima ubedljivu većinu i samo je pitanje s kolikom razlikom će ostvariti tu pobedu. Pored SNS-a tu nam je i SPS koji je dvocifren, koji je stabilan i koji za razliku od nekih ranijih vremena neće imati ključnu ulogu, ali će imati stabilnu ulogu. Po vašem istraživanju, Srpska radikalna stranka i SPAS ulazi u parlament. Pa Srpska radikalna stranka, SPAS i verovatno Pokret slobodnih građana Sergeja Trifunovića. Radikali imaju stabilno biračko telo, iako se nalaze na nekom svom istorijskom minimumu, ali dovoljno čini mi se da pređu taj cenzus od 3%. Očekujete li da dođe do nekih nemira u Republičkoj izbornoj komisiji kao prošli put kad su se dve liste našle u Skupštini Srbije nakon toga? Nemire ne očekujem, čak ne očekujem ni neke veće tenzije, osim ukoliko ne bude baš neka incidentna situacija da nekoliko glasova odlučuje o nečemu, ali to je nešto što se ne ponavlja tako često, a i oni koji su bili skloni nekim situacijama incidentnim ovog puta uopšte nisu u izbornoj trci. Postoji li neko ko će biti iznenađenje izbora? Svaki izbori nose neko iznenađenje, tako da očekujem i ovog puta. Da li će to biti možda Pokret Metla, Dosta je bilo, odnosno Suverenisti, Udružena demokratska Srbija ili možda, ne znam, Lista za Kraljevinu Srbije. To je teško reći, ali to je neki krug stranaka, odnosno lista koje mogu da napravi iznenađenje. Ukoliko izađe 45% građana s pravom glasa, da li parlament ima legitimitet i legalitet da promeni Ustav Srbije? Mislim da Ustav Srbije, za promenu Ustava Srbije će biti neophodan referendum, a Skupština, ukoliko bude izašlo 45, 46, možda čak i do 50% građana, će imati legitimitet da raspiše taj referendum. A šta će biti na referendumu, to je sad već neko drugo pitanje, ali sama činjenica, ukoliko dođe do referenduma i ukoliko na to referendumu izađe dovoljan broj građana, da daje legitimitet svakoj odluci koje se tada donese. Iz Beograda za Sahar televiziju, Dragan Milivojević.